Nije birao reči. Lazar Čolić Zola, sa kojim Miljana Kulić čeka dete, sinoć je pao na poligrafskom ispitivanju. Svi su se uverili da laže, pa je u Beloj kući nastao haos. Kada su zadrugari saznali šta je sve izlagao, nisu bili ravnodušni. Marija Kulić od početka se izjasnila da Zola nije za njenu čerku, dok je Siniša Kulić celokupnu situaciju prokomentarisao ovako. Šta da kažem, katastrofa, sve to što je sinoć bilo, ja sam to već i znao, on je jedan klasičan prevarant, što se i dokazalo. Glava me boli, jedva pričam koliko sam se iznervirao, što se Miljana nervira i skače, pritisak bespotrebno. On je jedna marioneta kojom upravljaju svi živi samo da bi izvukao neku korist, što je i radio. Prezirem ga zbog toga što se prema Miljani ophodio tako kako se ophodio, što je lagao, inače je protiv njega lično nemam ništa. Zola je poročan lik i to je neizlečivo, rekao je Siniša. Miljanin otac tvrdi da ona ne treba da rodi Zolino dete, a razlozi za to su dobro poznati. Apsolutno se slažem za kiretažu, iako znam da je to veliki greh. To sa njim joj ništa ne treba, neće on nikada dokazati svoju iskrenost, jer je već pokazao ko je i šta je. Pa nije ona jedina koja je odlučila da to uradi. Detetu treba novac i otac, on to ne može da bude, nije za to sposoban. Ni to što hoće da pristane da Miljani da honorar nema nikakvo značenje, zato što ona nije glupa. Njoj njegove pare ne trebaju, ona samo hoće da ga navuče da prizna neke stvari, mislim da nema šanse da se to dogodi, rekao je Siniša.